I pozdrav ljudi, mi smo danas u Javodnje jednog dostine, danas ćemo u ovom klipu neću ništa posebno raditi, bit će dok se javljenje sa drugarima. Poslali su, nećete verovati, 530 poruka. Evo sad slušajte sve. Šta vi tu radite? Kaže neka sad. Ja kažem, gle, evo sad će plaća Srbija, Albanija. I posle 5 minuta meni šalju neko tamo, neko kaže, deco, idite gledajte fudbal! Znate ono, i evo ga, sad ću čujem, kaže meni neko tamo, meni kaže tako neko ba, Nemanja! Kaže ona, pa što se gol, sram ih bilo. Izvini, ja nisam glupa, imam 12 diploma sa takmičenja. Jesi Marija mi isključila zvuk. Pa neki retardi smo se zovu. Gore su retardi, to što leče koji su slavni zvuk jako. Sad ja ću ovdje da pišu lako noć, a mi budu do 3 sata. Vanioci su, evo, to su baš upravo sada poslali. Ajde, jedno minut. Ajde, brže, ajde, sine, da. Pa neće da upale, ali ajmo još jednu poruku. Pa ništa, sad ćete čuti. Dorina, srećno vam bilo, da. Gde? Na utakmicu, šta na utakmicu? Pa ništa, Nina, nisi prolupala. Eto, što ste čuli? Sad ću piš nešto, evo, posljednje. Kažu oni, prebrojite ste! Ne, prebrodit ćemo bulu. Još. U hud sve, kurvu, pa da. U hud celu noć, u gaćama je kesa, u kesi puna unka, više unka, onda je laku noć. Aj čao, laku noć. Sad, čuli ste sa poruki sad. I sad ćete čujete moj završni dio, sad ćete čujete. Kako bi, znači, ko proizvodi patike nik, znači, proizvodi nemačka industrija krivih akcera, pedersko udruženje mladih amatera. To je ljudi, što se tiče ovog epizoda, vidimo se u nekom sljedećem. Ćao!